skin, you can see it beat. Intoxicating your energy. First time in so long you felt the heat. Dalje na servisu, Matthew Anderson. Učinkovit onaj time out. Andre Đanija. Diže ovo Đanijani za Vettori, ali ne može da prođe. Vettori, novi dobar blok. Poljaka. Svoj peti poena, treći iz bloka. 23-18, ogromna prednost za Modenu. Čini mi se da je ovaj set završen. Sjajan napad. I 12. poen za Bartosza Bednorza. 7-2. Jedan poen za domaći tim, ne zaustavlja se Modena, igraju kao u transu. Čebekaši, ponovo nezgodan servis, Bednorz je brzo reagovao na mreži. 3-3, serviraće Klemen Čebulj. Snažno na Andersona. Dobar napad Bartosza Bednorza još jednom. Drugom i trećem setu. I odličan servis Bednorza, neće to stići Balasso, 23-15. Prvi as na utakmici za Bartosza Bednorza. Zaista Modena servir u ovom setu. Servira Bednorz. Nije ni sada napravio izmenu, ipak je pauza bila zbog nečeg drugoga. Bednorz servira snažno i osvaja poen 24-21. Drugi njegova. A sve mora da se obavlja dosta brzo na ovom vrhunskom nivou. Ispravlja se odmah Bednorz, osetio je Majka Kristensen da mora njemu da pošalje loptu čisto. Pao mentalno sjajni Bartosz Bednorz. Mnogi su smatrali jedno od najboljih utakmica u sezoni, definitivno ovo je jedna od najslabijih za Juan Toren. Bednorz, teška lopta, imaće Lube kontru. Rihlički, brani se Rosini, stići će ovo Kristensen. Može li Bednorz? Može! Fantastičan napad Bartosza Bednorza, 22-19. Dodaje taj prijem Rosini. Sjajan set. Završava Bartosz Bednorz, njegovih 7 poena u prvom setu. Sasvim dovoljno uz 6 Andersonovih. Čini mi se mora u ovoj situaciji. Lisinac za sada 2, a servisa ovde je bio blizu trećeg, ali uspevaju da se snađu ipak kosti i na kraju da šestim poenom Bartosz Bednorz donese za ekipu Modene, vodi 24-19. Snažno na Rasela. Nije uspeo da prođe ovu nezgodnu loptu. Lisinac kontra. Sjajno štite svog napadača. Igrači Modene iz druge šanse. Koristi to Bartosz Bednorz. Ali evo, Modene na samo poenu za ostatka. Na servisu Lisinac snažno na Bednorza. Pomogla je malo mreža, dovoljno da Bednorz upiše svoj izjednačio se po učinku sa Andersonom.
donosi triumf Modeni, fenomenalna odbrana Salvatorea Rossinija i onda tešku loptu pretvara u poen Bartosz Bednorz. Možda da napravi neku izmenu, mada sužemo izbor na klupi. Kovar, brani se kol, sjajno. Bednorz u kontri, pogađa Bartosz Bednorz. 9-2. Apsolutna ludica. Moden igra, sjajnu odbojku, Lube bez rešenja. I mislim da će još jedan timeout morati da iskoristi De Đorđe. 2-2 u trećem setu, servira Maxwell Holt. Problem je za Čebulja, ali je u lopte u napadu. Protiv trojnog bloka stigao je da zatvori Bartosz Bednorz. Gostića Bekaš, Kovar. Dobar prijem Bednorza. I prolazi Bartosz. 4-3. Ljenjek. Odličan prijem Bednorza. Ponovo lopta za njega. Raspucan Bartosz Bednorz. 11. njegov poen na meču. Priklički. Nastavlja, servira sjajno. Bednorz. Dobra odbrana Kontorene. Povar daleko je od mreže. Međutim, jako dobro je napao. Zajcev, Nedari Klički, Balaso, prešla lopta preko. Bednorz, blok out, ispucava Bartosz Bednorz, prekida konačno seriju Lubea. Poen svoje ekipe. Napao je Bednorz ovde, ali nije uspeo taj pajp, a onda Matthew Anderson. Dobar prijem. Dobar napad i Bednorz, ali pogodio je Vetorija u nogu, a onda greška Čanelija posle ovog bloka. Biće ovo bolje iz ovog ugla. I pecao se i... A na servisu je Maxwell Holt. Snažno na Čebulja. Napada Vetori, ali tu je dvojni blok Modene. U glavnoj ulozi Bartosz Bednorz. Puta nešto kraće, dobro je to dodao Kovačević, ali ne može da prođe. Niska je to lopta bila za Rasela, blok Modene na mestu. Stigao je da zatvori ovde trojni blok. Na servisu je Rasel. Dobro je taj prijem. Anderson lopta u zonu 4 na Bartosza Bednorza. Pisao je svoj treći poen Poljak. Ovde jači od Vetorija koji mnogo toga može da donese obema ekipama. Pobedom bi Modena zaista bila veoma blizu da ostane na trećem mestu. Nije prošao napad Vetorija, ali zato u kontri Bartosz Bednorz, poljski reprezentativac. Bruno
sjajan servis na Zajceva. Moraće lopta preko, jer je zakačila Kristensona, koji nije skočio u blok I onda greška. Jakopo Masari šalje loptu out. Dobra prilika za Lube. Nije lopta zakačila Holta po prstima. Druga greška za...